potiču iz Nemačke. Znači, bili su radni psi i ovaj, negde 1950. godine, okvirno, ne znam tačno, znači on je prvi put izložen i urađen je standard. Znači, nekada je bio stav za štalama, je čuvao konje i tako dalje. Standard šnaucer ili srednji šnaucer, on možda ima taj najjači instinkt tog šnaucera koji je nekad bio. I veliki su u svemu tome, mali šnauceri ili paljateljski šnauceri su po meni onako malo više kavgadžije. Znači, iz mog iskustva, što ne mora da znači. Znači, ono kao, ja opet preporučujem svakom velikog šnaucera, to što ja to volim, jako, ne znam kako vam kažem, ono kao, po meni najsavršeni pas, definitivno. Savršen čuvar, ako se ima kontrola nad njim, odličan je i kad je neko novi tu, znači, vidjet ćete. Znači, kada ih vidite, znači, skroz ono kao, jako su dobri, jako su mirni, a kad ja nisam tu, isto su jako dobri čuvari, znači, garantujem da niko neće moći ući, prići kući, bilo čemu. Veliki šnauceri su dve varijante, Bibersaw i crni. Znači, srednji šnauceri su Bibersaw crni, isto tako da ima i patuljanera koji su u četiri boje crni, Bibersaw, beli i crno-srebrni. Zahteva dosta nege, dlaka, znači mora da se trimuje, mora da se šiša, mora redno da se četka. Njegova ta prepoznatljiva brada i šiške na toj njegovoj velikoj glavi, koja daje da sliku šnaucera, što je tipično za njih. Znači, sve to mora da se održava. Ne znam, ono kao, kad su u takmičarskom izdanju, onda je to više negde zahteva. Redovno trimavanje, čupanje podlake i sve to. Znači, kad je ovako kao ljubimac, može da se šiša. Znači, ono, čisto da bude, da olakša se održavanje. Ali, ima posla oko njega onako poprilično. Ja iskreno hranim sa granulama. Znači, to mi je najlakše zbog njihove da budu čisti, da se brada ne masti, da to sve bude suva hrana i tako su navikli, a inače hrani ih svašta. Mislim, kao neko hrani sa kućnom hranom, neko hrani sa granulama, zavisi koliko je ko profi, koliko šta hoće i želi. Pa se kad se jedan takmičenje malo se forsira neko kao sa jačom hranom zbog razvijanja i svega toga da bude kvalitetnija hrana, da će se ne uzima bilo šta, znači neka skuplja hrana, da bi se to sve jako dobro razvilo. Potreban je prostor za razvijanje, potrebno je puno istrčavanja. Znači, pas koji, ako je u stanu, mora da bude 3 sata minimum napolje, znači mora da se istrči, mora da izbaci svoju energiju, jer je on jako, jako energičan pas, jako je temperamentan pas i da bi bio odličan u stanu, mora da izduva negdje. Pravi šnaucer je dominantan pas i nema, mislim, ono, kao to što kaže neko da je on kao dobar i sve, to je već nešto drugo, ali pravi šnaucer je dominantan i nema, njegov karakter je takav i to ne može niko da promeni. Ali isto tako i da se mazi. Voli da spava u krevetu, voli da se mazi, voli sve, ali mora se radi. Znači, jako zna da koristi da, kad je neko slab prema njoj. Znači, mora čovjek da bude svestan da kad uzmeš šnaucera, mora da bude on glavni. Znači, niko ne smije da pusti. Iz ličnog iskustva to kažem. Zdravi, otporni, snijeg, kiša, sunce, nema problema sa ničim. Odlično, znači, ako su, znači, u porodici sa malom decom, sa svima, znači, on vezan je za porodicu, veže se za jednog člana porodice ko mora biti dominantan, on je, znači, ko je glavni. Jako pametan i može bukvalno sve da nauči. I jako brzo uče, znači jako su dobri za učenje, savršeno.